Pri kraju je izrada projektne dokumentacije za izgradnju nove zgrade službe hitne medicinske pomoći i doma za starije osobe u Pirotu, rekao je za televiziju Pirot Miloš Colić, zamenik gradonačelnika. Po završetku izrade projektne dokumentacije tražit će se izvori finansiranja, ističe Colić. Što se tiče zgrade hitne pomoći, mislim da je projektovanje pri kraju i da to ide svojim tokom. Što se tiče doma za stare, tu se traži pogodna lokacija, oformljena je komisija koja razmišlja o tome i koja će da izađe sa zvaničnim predlogom. Kada imamo završene projekte, kada znamo koliko će sve to da košta, vidjet ćemo da li će biti finansirani iz budžeta, iz nekih stranih donacija, da li ćemo biti pomognuti od Republike. Finansiranje se radi nakon projektovanja. Ono što je do nas, mi moramo uraditi što kvalitetnije i u što kraćem roku i nadam se da će tako biti. Gradska uprava nastoji da pronađe najbolji model za ponovno otvaranje teniskog kluba u gradu. Na teniskim terenima već više od godinu dana nema sportista ni rekreativaca i oni sve više zarastaju u korov. Postoje različita rešenja. Trebamo da izaberemo jedan, da li će to biti poveravanje sportskom centru na upravljanje tih terena, da li će biti privatno javno partnerstvo. To je nešto o čemu treba ozbiljno razmisliti i doneti odluku koja će naravno biti u korist korisnika tih terena, ali ja se zaista nadam da ćemo već početkom sledećeg godine ti tereni biti rekonstruisani i da ćemo imati prilike da vidimo mlade ljude kako ih koriste. Podsećamo, teniski klub Pirot vratio je gradu sredinom prošle godine na korišćenje kompleks teniskih terena, kao i svu pokretnu i nepokretnu imovinu.